Vidite, ja sam uzeo neki tablet, ali ja sam otvorio. Zašto kažem da sam otvorio? Pošto mu otišao display, vidite, sad ovo je display od tableta Vox. Znači, ovo je display, moram uzeti ovakav drugi display, pošto ne znam koliko se kreće displaya otišao. Jer tablet kad ga pališ on radi, razumete? Znači on sve valja, samo mi display treba. I ovaj touch mislim da je ispravan, razumete? Sad, ja sam njega rasklopio, on je ova marka, vidite, Vox. Znači to je Vox tablet, ovo su mu znači delovi koji će mi trebati. A ovo je tabla. Znači, telefon im maska ne čine, znači ovo je tabla jednostavno od tableta, vidite. Ovo je njegova tabla. Znači, ja kad sam skidao tu ništa nisam sredio, znači kad sam skidao morao sam paziti da ne bi oštetio tablu ili to. Pošto je tabla ispravna, razumijete se, ja kad prikoču i kad bi ga palio, ne bi ništa pokazao je li otišao display, razumijete, znači ja sam ga rastio da uzmem ovakav display, tablu ću ostaviti sa strane, a poneću masku i to zašto je ovo tabla, vidite, poklopci i ovo to ne čine tablet, to iznutra tabla, vidite, eto kako izgleda tablet, to je tabla, vidite, tu ide memorijska SD kartica, znači to je komplet tabla, za bilo koji tablet ima tablu, znači. Tu su šarafi, ne smijem mi izgubiti zato što kad nabavim to što treba, ja njega moram zašarafiti kako je on bio. Razumete, sad, taj klip će trajati jako dugo. Opet kažem, vidite na što je tabla, ovo je display. Taj display je skinut, razumete, ovo je otačen, znači taj display sam skinuo. Da bi napravio, razumete, i sad da ga palim. Ne vredi da što sam mu skinuo display, razumete, ja njega mogu sad upaliti, on će svetlit, palit će. I tu će se zvuk, ja to moram negdje da postavim da bi ja njega mogu prikopčati ili jedino dok ne napravim da me ne gledate. Razumete, znači, ja se nadam da ću uspjeti, znači, za Vox display. Brate, znači, jako je komplikovano skidati pa stavljati. Zašto kažem da je komplikovano? Zato što možete tu sve da sredite, znači. Možete sve da sredite i jako je teško raditi tablete, morate baš ono, se kaže, paziti, ali ja sam naravno pazim, znači na bilo šta da ne sredim. Razumijete, znači on je ispravan. Ajde jebote. Ovo moram dignuti da bi prikočio samo vama da prikažem. Ajde uđi unutra. Evo ga, ušao je. Aj uđi jebem ti. Evo ga, ja se njega kad zaklopim i okrenem, vidite, on će da zasvetli, ali, znači tabla je ispravna, evo ga, znači sad kako sam prikočio se, ako svetli, čuće se zvuk, jer ovo mu je mikrofon, vidite, znači ja sam njega rastvorio da bi našao taj deo koje mi treba, znači ja sam njega kad budem palio, gdje je sad dugme, ja sam njega kad budem palio, on će da zasvetli, zašto mu je to tabla naravno. Možda mu je prazna total baterija, ne znam. Da vidimo napunjač Android. Pošto možda mu baterija total prazna, jer boga mi, ne razumete. Sad, njemu bi trebala lampica da svetli. Evo ga, vidite. Znači, upalio je, ali mu baterija prazna. Vidite, znači, kad kliknete dugme tu, hopa. Njemu je, znači, otišao display skroz, vidite. I sad ja moram da zamenim na njega display, ovakav isti display da nađem. Razumete, vidite. Znači, njemu je otišao display i on ne pokazuje, znači, apsolutno ništa.
to je to. Nadam se tome da ću naći display za njega. Daj Bože da nađem. Ali čisto sumnjam. A daj Bože da nađem, jer on je ispravno. Znači ovo je, sad ćemo još jednom pokazati. Znači ovo je tabla, znači vidite i sami. Znači da je tu prikopčeno. Znači tabla čini unutra, znači tabla čini komplet ovo. Ja to znam raditi, razumete? Znači komplet tabla čini, znači poklopac i ovo. I ovo znači ne čini, bez ovoga, bez tablet se možete jebati. Znači tabla čini okolo sve, razumete? Znači tabla čini to, razumete? I daj Bože da napravim takav display, on ćete vidjeti u klipu kako ga sastavljam, vidite? Display je puko i touch, ali ta se nadam da radi. Vidite, on oma ugasi zato što ne može da se vidi jasno, razumete? Pošto je tako sam ga uzeo za 500 dinara. Ja ću pokušam sam da ga napravim, da ne moram plaćati i majstora i ruke, ovo ono. Razumete, da ne moram da plaćam majstora, nadam se da ću uspjeti. I to je to, udarite neki like, valjda vredi like, što sam dokazao, znači to je tabla, to je njegova baterija. Od tablete, znači kad bude sastavio, on će biti u klipu. Znači tu klikate, tu gasite, tu palite, znači vidite da je sve, znači, čekamo. A da, vidite, znači pukuje display. Vidite, znači tu je, to je to, znači nadam se da vam se klip svidio.